Hor pri hramu svetih apostola Petra i Pavla u Jagodini postoji skoro tri decenije. Osnovan je 1996. godine uz blagoslov blagopočivše vladike Save i prote Radeta Stankovića. S obzirom da sam od samog osnivanja hora ovde, eto, želim da istaknem važnost postojanja ove institucije koja svake nedelje pri hramu svetih apostola Petra i Pavla slavi Boga, ali i mimo toga učestvuje na mnogim takmičenjima, na smotrama horova i naravno peva i svetovne pesme kojim zaokružuje ceo naš opus pevanja. Naš prvi dirigent je bio Predrag Simišić, koga je izbeglištvo dovelo u naš kraj, ali jedan veliki entuzijasta koji je zajedno sa naših nekih desetak ljubitelja pevanja, od kojih praktično niko nije bio liturgijski opismenjen, kreće u osvajanjem Okrančeve liturgije, koja evo i dan danas slavi Boga svake nedelje u našem hramu. Nakon toga je bilo još dirigenata, bojim se da ne zaboravim nekog pa da im ne spominjem imena, ali svakako, evo već, kako rekao ste, treću deceniju, pevamo, ovde smo, slavimo, družimo se. Spontana poseta našeg Peđe i njegove porodice ove zime učinila je da se i on podsjetio svojih nekih lepih dana u Jagodini i tog svog nekog pionirskog poduhvata da bude član, da bude dirigent prvi, poverena mu je ta čast, obzirom da je Peđa neko koji je muzičku akademiju završio, a tema za njegov diplomski je bilo liturgijsko pojanje. Nedavno je hor gostovao u Banja Luci u crkvi u Petrićevcu, gde je pevao na liturgiji, što je bio i susret sa prvim dirigentom koji je osvežio lepa sećanja. Na obostrano zadovoljstvo ne znamo više ko je bio emotivnije pokazao sve to i taj srdačan bratski zagrljaj od strane Peđe, članica njegovog hora koji sad trenutno vodi, on je na čelu ansambla Banja Lučka svita. Bili smo ugošćene kao neko ko se vidi prvi put, a čini vam se da ste otišli u najdraži rod. Zaista smo poneli najlepše utiske sa tog putovanja. Naš grad je učinio da budemo i predstavnici grada skromnim poklonima iz našeg turističkog saveza grada, pa smo mi sa prigodnim poklonima počastili Peđu, gradonačelnika Banja Luke, koji je izdvojio vreme od svih svojih obaveza i na nekoj drugarskoj večeri u nekom divnom ambijentu proveo s nama čitavo veče u najlepšem raspoloženju. Zaista smo prezahvalne na tom njihovom gostoprimstvu. Naš hor pre svega najviše peva duhovnu muziku, zato što smo i pri hramu, ali smo i hor koji ima na svom repertuaru i svetovnu muziku, da kažem i malo nekog veselije karaktera za našu dušu. Tako da uglavnom je to duhovna muzika, manjim brojem svetovna naravno, ali za prilike pripremamo sve ono što je potrebno, zavisi i gde nastupamo. Kogod želi da peva u našem horu, potrebno je prvo da bude duhovni čovjek, da shvati da je to nešto što je svako nedeljno, znači svake nedelje pevamo na liturgiji, probe imamo dva puta nedeljno, to je uglavnom utorak i četvrtak, jer preko cele godine radimo. Hor izvodi duhovnu i svetovnu muziku, učestvuje na mnogim takmičenjima i smotrama, a svake nedelje pojanje njegovih članica može da se čuje na liturgiji u hramu svetih apostola Petra i Pavla u Jagodini.